od severa ka jugu. Od istoka ka zapadu. Kanjonima i rekama. Planinama i jezerima. Vraćamo se našim korenima i prirodnim lepotama Srbije. Ja sam Miša Pajić, a ovo su moje priče sa vode. Pozdrav kolege ribolovci. Evo me sa Bojanom u okolini Loznice. Naime, Bojan me je pozvao pre izvesnog vremena, pa smo, trebalo nam je malo da se organizujemo dok uskladimo slobodno vreme, ali evo konačno smo se našli u brdima, da kažemo. Jedno lepo jezero koje se nalazi nama iza leđa. Bojane, o čemu se radi i gde se mi to nalazimo? Nalazimo se na reviru Jadranska Lešnica, Ribnjak, nadomak Loznice. Bojane, daj nam neka reci nešto specifično o ovoj vodi, tipa dubina, veličina, vrste ribe. Ajde prvo da krenemo od dubine. Da li je dubina standardna kao na ostalim ribnjacima? Nije standardna dubina. Ovde dubina ide čak i do 8 metara dubine. Šta mogu još da kažem? Šaranska riba je zastupljena, najviše preovladava šaran, ima šarana amura. Ima i ostalih vrsta riba kao što su to stolobik, som, smuđ, štuka, bele ribe ima također, babuške, deverike, ali u principu šaran. Mi smo došli da upecamo šaran. Došli da upecamo šaran i nekog amura da išačkamo i te od 30 kg koje su tu u vodi zastupljene. Koje pominju da ima, čekaj da ih vidimo, pominju i kažu ljudi da ih ima. To su baš krupne ribe, krupni amuri. Tako je, bilo je 5 komada, navodno. Kažu ljudi ovdje koji rade na ribnjaku da su dva uginula odmah, a tri se nalaze u vodi. Što kaže, danas postoji prilika da dođemo do jednog od njih. Znači, pretežno je šaranska riba. Reci mi, prilike, koliki su primjerci? Primjerci koji se najčešće hvataju su tu od 3,5, 4, pa do 7, 8, čak i 15 kg. Ali u principu ribe su od 4, 5, 6, to su one najčešće, tako je, najčešće koje mogu da se uhvate. Koliko jezera ima pozicija? U slobodnom ribolovu ovako kao? Jezero u slobodnom ribolovu, pa broj je isto kao i sada. 10 pozicija, s tim što ima taj zađepak tu, gdje nekad, eto, ako je preveliki broj ljudi dođe, u principu, ljudi koji rade korektni su maksimalno, znači jedan čovjek na jednu poziciju ili ti dva čovjeka, zavisi kako ko dođe, da li neko dolazi sam ili dolazi sa drugarima. Jasne, u principu svaka pozicija je tako. Te dovoljno su široke, lepo. Dovoljno su široke da može. Pa evo, Zoki i ja pravimo, organizujemo jedno mjesečno takmičenje na ovom ribnjaku. Od ove godine smo počeli, do sad smo imali 6, 7, 8 takmičenja, ne mogu sad tačno se setim. I pecaju po dva čovjeka na svakoj poziciji i stvarno nije gužno. Možda malo problem tamo sa druge strane, ali blizu ograda, ta pozicija broj 9, da kažemo da je ona malo, žica je odmah iza leđa, ali ove ostale pozicije su korektne skroz. Tu ima problem sa zabačajem, sa tako dužinom zabačaj, štapa. Tako je, a inače pozicija kao pozicija da. Za pecanje je isto, kako se zove. Sad, što se tiče konfiguracije terena, to su iskopine, to najbolje ovaj čovjek koji radi na ribnjaku, on će vam malo bolje to detaljnije objasniti, on zna šta ja mogu da vam kažem odmah ovako što se tiče, kažem vam, taj dubina ide sa desetke pa ide gore iz pličava ka šestici i kecu,
jer tako je kako je kopano sa te strane, koliko ja po njegovim nekim pričama i od ranije znam da je da tu na osmici da su oni tu kopali i da tu ima odakle voda izvire, ovo jezero što kaže voda podzemna voda, podzemna voda Ponire. Da, da, voda inače baš lepa, ljudi koji pecaju ovdje, oni znaju. Voda je lepa, vidi se da nije ono klasična muljevita, ne, šta ja ne, znam, ovdje baš ima lepe i dubine. I evo i riba je aktivna upravo i sada nama iza leđa, iako je već dan počeo. Da. Preskočili smo onaj jutarnji cuk, smo propustili. Ako se slažeš da kreneš sad da zamešaš hranu, pa da mi krenemo da prihranimo i da pecamo. Može, ako se slažeš. Može, slažem se. Sad ćemo vam predstaviti nešto od novih proizvoda Magic Baita za ovu godinu. Radi se o metod hrani, mikropeleti 2 mm, green praškasta hrana i imamo dark također praškastu hranu. Sad ćete vidjeti samu pripremu hrane, mikropelete od 2 mm držimo 2 minuta potopljene u vodi, posle toga ih cedimo i oni su spremni za kalup. Dva minuta stoji pelet u vodi, nakon toga ga cijedimo, još minut, dva da stoji samo i on može da se koristi već za kalup. Green hrana, ovaj, pripremamo je tako što je prvi put nakvasimo, pustimo je da ostoji nekih 10 do 15 minuta da malo upije, još jedno, zatim još jedno kvašenje imamo i naravno sejanje. Jedno do dva sejanja obavezno kako bi hrana postala važna i kako bi se mnogo bolje otvarala. Također je ista priprema hrane i sa darkom. S tim što Dark za nijansu malo više pije vode, tako da na to treba samo obratiti pažnju. Imamo ovdje i pelet Betaine u veličini od 4 mm. To je inače pelet namijenjen, može se koristi za kao spod, a može da se koristi za pecanje na reci za hranilicu. U desnoj ruci siva kofa dark hrana, leva ruka green. Ja sam spremio svašta nešto u pravcu i jagode, znači voća, a i u dijametralno suprotno što bi se reklo, otišao sam na N-bitričnu kiselinu. Što veća razlika između nas, to je bolje da vidimo šta će pre riba da se javi, pa ćemo lako jedni od drugih da prebacimo ono što bi trebalo. Bojene, pa ti si zabacio, nisi ništa prihranio. Nisam nahranio, Mišo, iz prostog razloga, ali par puta kada sam pecao ranije ovdje na ovoj poziciji, dešavalo nam se u početku kad dođemo da nahranimo tu neku tačku tvrdu koju nađemo i da onda riba bukvalno ne bude tu. Sad sam htio malo da eksperimentišem, da probam sa ovim desnim štapom da idem bliže gore sajli, a sa levim štapom tu bliže na tom tvrdom jednom platovu, da vidim da li će se riba javljati nekih pola sata, 40 minuta tu, ako ne, onda ćemo prihraniti mjesto i tu ribu privući. U slučaju da se riba javi tu gdje mi otprilike očekujemo, mi ćemo isto tako nahraniti mjesto da bi je zadržali na tom hranilištu.
Prije put smo dobili na dalje štap na sali, na drugi zabačaj. Na ananas Havdorado. Nažalost, riba nam je spala. Evo, prošlo je nekih pola sata od samog pecanja, sem tih nekih sitnih lajnera koje smo imali, ništa konkretno se nije desilo, pa smo uzeli malo da prehranimo poziciju. Miša vadi ribu. Danas je možda taktika, ja da hranim, a Miša da vadi. A da, da, ovdje je rupa dole. Kako je i Bojan rekao, jezero je poprilično duboko, imajući u vidu sve ostale komercijale, bar ove komercijale na kojima se peca feeder. Tako da vas ne čudi što držim štap gore, zato što sam u toj nekoj, ovaj štap nije u toj nekoj rupi. I, evo ga, otpustio, ako nije moj ušao, a vrlo lako je moguće. Ovdje ima na poziciji na kojoj ja pecam negdje oko 5 metara dubine, što uopšte nije mala dubina za ovu tehniku. I pošto je riba, evo sad je Zoki otišla jedna riba, pretpostavljam da je u istoj toj rupi, u tom udubljenju, da je dobio ribu. Zato sam i podigao štab da pokušam da ga podignem gore. Za sad sam uspeo, da li ćemo do kraja uspjeti da ga izvučemo. Ostaje da vidimo u narednih nekoliko minuta. Ja nisam hranio na početku. A zašto nisam hranio? Pored toga što, ajde malo što se kaže, da ispitam vodu, oni bućkaju. I koliko god da je riba navikla na to bućkanje, definitivno delom jednim joj to i smeta. Tako da ja na početku neću da prihranim. Sačekat ću malo da se sve to smiri, pa ću onda da prihranim. Da budemo otprilike više manje tu negde. Bojan i ja smo u zoni, malte ne. Pa nek Bojan baci hranu da vidim šta će se dešavati kod mene. Pa kad ja bacim hranu da vidimo šta će se kod Bojana dešavati. Pa tako u krug imamo praktično ceo dan. Ja imam osjećaj, vjerujte mi, da sam upecao soma pošto nabada dole, a ne šarana. A evo ga, golač. Ovaj se baš pravi važan. Čisto Boki, radi tvoje informacije. Beli luk. Ovaj je došao na beli luk. Ali riba je baš borbena. Opa, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Oće, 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 neće tamo. Dobro je maleni. Vidjet ćeš kako se bore oni od 6, 7, 8. Mogu misliti. Je, maleni. Dosta si se pravio važan. Kako je lepo. Evo sam više. Kako je lepo bez kontra kuke. Da ga malo dezinfikujemo. Mada su... Ove udice bez kontra kuke, samo, no, samo je rupica, da, je povrede. Da, da. Ajde ga vidi, op, op, op. Dobro je, čekaj, pustit ćemo te. Evo ga i kod Bojana. Evo ga, prvi za danas. Lep jedan, borbeni. Mišićav je sav, nije debeo, kao što su obično ovi golači debeli, nego je baš onako borbena zdrava riba. Ajmo da ga pustimo. Ajde, mali. Boki, imaš ribu da znaš, ali nema veze, ti nastavi da se vozaš čamcem, a mi ćemo da ti izvučemo ribu.
jako. Zdravaj, Borđena. Znaš šta bi sad bio fazon, kad mi znali na šta je on došao? Saznat ćemo kad Bojan dođe. Možda 3 kila. Ilike. Ima taj 4. Možda. Uzet ćemo sad opet ponovo da prehranimo, pošto se javila riba na hranilištu. Ali počeo sam da bacam. Bacio sam samo 2-3 hranilice i zvali su me da prebacim čamac, jer tu smeta nekim momcima, čamac je bio vezan na dvojku i dok sam prevezao čamac, riba je već udarila, nego je tu bio moj drugar Zoki spretan da izvadi tu ribu uz pomoć Miše. Sad se nadam da ću se ja upisati, jer od jutros u nekom poslu nikako da se koncentrišemo na pecanje. Pecamo tu na 35 metara. Sa jednim ovim desnim štapom, levi štap je gore, bliže, malo šumi. Jer vidimo da se riba kreće tu, uz šumu, da li već kreće ta, to je topao dan, otvara se i zbog te hladovine je bliže obali tamo druge strane. Gdje naravno ne možemo baš toliko da priđemo da pecamo iz prostog razloga što su granje i panjevi potopljeni i nepristupačno, grane su 2 metra nad vodom i ne može, bukvalno ne možemo da podvučemo te naše hranilice. Evo opet riba posle bukvalno bačenih 5-6 hranilica javila se u hranilištu. Pop-up mango SBS, tako da ćemo sad najvjerojatnije i ovaj levi štap koji nam je gore bliže sajli prebaciti na to hranilište i tu početi da pecamo. Posle svake dobijene ribe bacit ćemo po hranilicu dve, čisto da održavamo taj neki intenzitet hranjenja. To je to, Mišo, ja bih te zamolio samo tvojim redom, jer ja nisam uopšte provalio da ja mojim redom nisam raspakao. Mislio sam da mi danas neće trebati. Sad ćemo da vidimo. Možda sam malo se igram ja više s njim. Sad može on da ide gore. To. Danas se nešto javljaju sitnije ribe. Nego što je to uobičajeno. Jedan mališa. Nadamo se će doći i krupni. Sad ćemo da vratimo vodu. A možeš sada snimiš ovo. Idemo povećak. Mango od SBS-a. Kažem ti, prošli put je hteo samo taj pop-up. Ova riba došla na mango od SBS-a. Pop-up 8 i 10 mm prečnika. Sad ćemo da stavimo ponovo da vidimo da li je do mamca. Hrana green i pelet. Mikro od 2 mm pomešani zajedno na desnom štapu koji je u hranilištu. Na levom štapu nam je ova Dark, ona nam je malo dalje i njega ćemo sada približimo. Pa ćemo da vidimo dalje.
ja kao moj kolega bojam posle tri kanivice skoda. Prvi zabačaj ribu. Miša i Zoki u isto vreme. Da, imamo double run. S tim što je Zokijev veći, moj neki trkač. To je onaj najlepši za pecanje na plovak. Kad bi se moglo to baš tako lako na ovoj dubini. Nije nemoguće, ali nije ni lako baš. Neki kilaš po proceni. Velika je dubina stvarno i ovde čak. Ja nisam sad ovde sondirao ispod nogu, ali vidim po najlonu je ovako kad ga dižem. To ja njega dižem, nije ono klasično što bi se reklo metar i po dva. Nego i ovde ima sigurno 2-3 metra pod nogama, malta ne. Samim tim u vodi ima dovoljno kiseonika, verovatno tako da riba i u toku letnjih meseci lepo radi, siguran sam. Vidi se tačno po načinu kako ova riba uzima i podaje ga najmali crni. Dođi mali, on njega nećemo ni u kadicu, njega ćemo odmah ovako da ga vidimo. Evo i otkačio se u meredovu. Evo hen, prelepi. Kako je taman. Aj, da ga pustim. Buć. Bravo za njega. SBS mango. Jedan manji, ali jak. Zdravo. Evo druga riba u hranilištu opet, posle par bačenih hranilica, udarac. Pop up isto, mango SBS. Opa. Ovi begovi ovde kad uđe u noge, su stvarno osjećaj odličan. Još se danas javljaju nešto sitnije ribe nego uobičajeno. Ovo su sve neke ribe od 3-4 kilograma, ali i to je pravo uživanje. Čekamo onog pravog. Tu je on. Sad je on naš. Ovdje u ovom delu malo obale nepristupačna. Ova je veći od onog prethodnog. I lepo je uzeo. Miša ima ribu, redosled se poštuje. Opa. Zoki je na redu sljedeći. Ja još nisam zabacio. Ovo je neka babuška, deverika ili nešto slično. Ovo nije što. Treba pomoć, Mišo. Ma jo. Još jedna riba koju nema potrebe staviti duša. Baš čudan oblik. Ovo je telo šaransko, čisto. Ali oblik tela uopšte nije oblik babuške, nego oblik šarana, glava, babuška, jedan kroz jedan. Evo njena glava.